Svaki novi sportski kolektiv, bilo da je fudbalski klub ili neki drugi, donosi mnogo toga dobro. Pre svega zbog činjenice da će deca doći tu da treniraju, da će zdravo živeti i da će im to u svom životu biti samo od koristi. Pre nekoliko meseci, tačnije u oktobru mesecu prošle godine, u Baljevcu je osnovana Akademija fudbala Popović. Bivši fudbaler Rudara, Kragujevačkog Radničkog, Napretka iz Kruševca i još mnogih klubova, Milomir Popović došao je na ideju da osnuje školu fudbala gde će dečaci stasavati, gde će napraviti svoje prve fudbalske korake. U večerašnjoj emisiji Sve sporta mi ćemo govoriti upravo o ovoj najmlađoj školi fudbala, odnosno Akademiji fudbala Popović, i čućete kakvi su planovi, kakvi su ciljevi i šta ih to očekuje u narednom periodu. Sa nama su ovde najmlađi polaznici Akademije fudbala Popović, pa će da nam se predstavi, evo ovaj dečak prvi, reci mi kako se zoveš i koje si godište? Aleksandar Jozović. Godište sam 31. decembra 2008. rođen. Ja sam Danilo, 2009. godište. Kristijan Nikolić, 13. januara 2011. Matej Medarović, 2009. godište. Nikola Nikolić, 2009. Ognjen Radivojević, 2010. Dušan Aleksić, 2010. godište. Marko Ivanović, 2009. E, dobro, vi ste mladi futboleri, reci mi, kada si počeo ti da treniraš? Pa ja pre nekih, ne znam, 5-6 meseci. I kako ti se sviđa ovde? Sviđa mi se dobro, zadovoljan sam treninzima. Kako dobro, su? Reci mi, kakvi su treninzi, sada su trenutno u hali, ali je li lepo ovde družiti se sa drugarima? Jeste lepo. Kada si ti počeo da treniraš? Pre 6 meseci. Zašto baš futbol? Sviđa ti se, ili da? Reci mi, kada si ti počeo da treniraš? Pa pre oko 2 meseca. Jel ti lepo ovde sa drugarima? Da. Reci mi ti? Isto kao on, sam počeo da treniram i lepo mi je ovde. Da li te možda on ili ti njega pozvao da trenirate? Ne, ja i on smo braća. A braća ste, dobro, obojica na futbol. Reci mi... Ja sam isto počeo pre 6 meseci da treniram. Ti se sviđa ovde sa drugarima? Da. Jeste igrali neke utakmice? Jesu. I? Pobedivali smo. Reci mi, kada si ti počeo? Ja sam počeo pre 5 meseci i pošao mi lepo ovde. Družimo se, igramo futbal, radimo trening, to. Biće bolje kada bude toplije i lepše vreme, da. Pa napolje, ili tako? Igrali ste neke utakmice sa kim? Da. Sa Banjom 4 puta i sa Ušćem 1 put. Si dao neki gol? Jesam. Ja sam nabacio. Ja sam počeo da treniram 5-2-3 meseca i mnogo mi se sviđa zato što nema baš toliko dranja i nije baš toliko opasno. Jeste danas jedan igrač bio povredio, slomio ruku, ali to bi ne paži pa išao nazad. Dobro, jesi ti zapamtio neku utakmicu koja ti je ostala ovako u sećanju? Da, kad sam mom drugu nabacio loptu pa mi se izvila kopačka, pa je dao glavom gol. Dobro, lepo. Marko, reci mi, ti kada si počeo treniraš? U junu. I kakvi su tvoji utisci? Lepo ovde sa Popovićem? Da. Jesi igrali neke utakmice? Da. Koja ti je ovako ostala, jesi dao neki gol? Da. Protiv koga? Protiv Banje. Dobro, za koga navijaš? Za Partizan. Koji je omiljeni igrač? Messi. Dobro, tvoj... Ja za Zvezdu i omiljeni igrač Milan Borjan. Bravo, znači golman, je li tako? Da. Si ti golman? Ja mogu da imam bilo koju poziciju. Bravo. Meni je omiljen igrač Mbappe i volao bi da igram poziciju kao on. Igram. I meni isto Mbappe, ispari sa žme. Ja li je za Partizan omiljen igrač mi gumeš. Meni kao ja Mbappe. Isto. Meni isto kao nemam. Ja navijem za Zvezdu, omiljen igrač mi je Messi. Ja navijem za Crvenu Zvezdu, omiljen igrač mi je Messi. Sada su sa nama nešto stariji članovi Akademije fudbala Popović, pa će da nam se predstave. Aleksandar Pitarević, 2007. sam godište, počeo sam da treniram blizu kad je počela ova škola fudbala. Jel ti se dopada ovdje? Da, dopada mi se.
Igrali ste i utakmice? Da, igrali smo. Puno smo igrali utakmica protiv da. Dobro, hvala ti. Sada će onda vam se predstaviti. Ognjen Medarović, 2005. godište, počeo sam da treniram u septembru. Igrali smo utakmice, dao sam 4 gola i to je to. Igraš poziciju napadača? Levo krilo. Kakvi su treninzi sa Popovićem? Odlično. Ima i druženje, ali tako? Ima. Da. Ja sam David Tokalić. Počeo sam da treniram fudbal od septembra. Igram na poziciji golmana. Je li bilo mnogo golova u mreži? Nije. Koja ti utakmica bila ovako najbolja za tebe i uopšte za ekipu? Protiv KMK Raša. Lepo se družite ovde, je li tako? Da. Imaš dosta drugara iz škole? Da. Da. Dobro, ja sam Aleksandar Peković i igram fudbal poziciju levo krilo. Igram, idem u školu, ja sam Pančić Baljevac i tako šta. Kažu da za tebe da si velika nada baljevačkog fudbala, je li tako? Tako, jeste. Imao si prilike i u Crvenoj zvezdi da treniraš, kakvi su utisci? Odlični, odlični, baš lepi. Tako vidjet ćemo u buduće. Ja. Treninzi ovde? Odlični, odlični, nema šta da kažem, sve pohvale. I tako. Koliko si golova dao, jesi izbrojao? Ne brojim. Ima ih mnogo, je li tako? Ima. Ima dosta golova i bit će vajde još. Ja sam Đorđe Radović, 2015. godište, igram poziciju levog beka, treniram već oko 5 meseci, dao sam 4 gola i predili su utisci ovde i volio bih i dalje da treniram. Koliko ste utakmica odigrali i protiv koga? Ja sam odigrao 3 utakmice, jednu sam odigrao protiv KBF-a iz Raške, a dve sam odigrao protiv Gradita. Lepo je ovde sa drugarima? Da. Dosta ima iz odeljenja, ali tako? Ima. Ja sam Mihajlo Bišovac, ja sam 2005. godište, igram na pozici desnog beka. Postigao se jedan pogodak protiv Jošaničke Banje i tam je neko ostao najviše sećanja. Zašto baš fudbal? Pa zato što tata mi je trenirao fudbal, pa sam rekao i ja da probam. I tako je vas, dugo probam fudbal. Lepo je ovde i što se tiče druženja, je li tako? Da, da. Trener Popović. Da, dobro. Šta ste sve naučili za ovo vreme? Pa dosta toga, ne ono što se nabrojete, koliko smo toga naučili. Zdravo, ja sam Mihajlo Ćirković, imam 14 godina i počeo sam treniram u septembru. Koju poziciju igraš? Desno beka. Ali znam i da si dobar golman, je li tako? Jeste. Ali ćeš se odlučiti za golmana ili za odbrbenog igrača? Pa ne znam. Koja je tebi ostala utakmica u sećanju? Pa protiv Ušća. Dao sam 4 gola. Čestitam, fudbal, zašto baš taj sport? Mada u Baljevcu i nema mnogo izbora, ali... Pa zato što je moj brat počeo trenirat, pa ja sam vidio njega i krenuo sam. Ja sam Nikola Stojanović, 2004. godište, odigrao sam 2 utakmice, igrao sam štopera i... Kakvi su treninzi, šta se radite na treninzi? Pa, dobri su treninzi, pa vežbe i to. Koliko puta nedeljno imate treninga? Pa utorkom i četvrtkom i subotom, 3 puta. Lepi su ovde treninzi sa trenerom, je li tako? Da. Ja se zovem Mihajlo Milosavljević, 2005. sam godište i obično sam u odbrani i eto, nisam odigrao još nijednu utakmicu, treniram već 2 meseca i eto. Kakvi su tvoji utisci, eto, pošto si najkraći ovde? Pa eto, lepo je i to što ima ovde u Baljevcu i eto, lepo je. Očekuješ neke utakmice i što manje golova, je li tako? Pa onako, očekujemo, ali vidjet ćemo za golove. Lepo je ovde i druženje sa drugarima, tako? Lepo je, da, da, da. Ja sam Bogdan Jasić, 2007. godište, odigrao sam 5 utakmica i dao sam najviše 3 gola. Koja je ti utakmica ostala ovako u posebnom sećanju? Protiv Jošaničke Banje. Kako su ovde treninzi, sada je u hali, ali bit će i na terenu kada bude lepo vreme, šta obično radite? Pa treniramo, igramo fudbal. Ima ovde dosta drugara. Da. Zašto ti baš fudbal?
Pa ne znam, to mi je mini sport. Gledaš na TV-u? Da. Trening je u Akademiji Fudbala Popović, ne propuštaju ni roditelji. Verujem da ste ovde dosta često, a ovo je lepo za omladinu Valjevca. Pa da, ne propuštam ove treninge, moj sin ovde trenira. Akademija Fudbala Popović je mlada akademija koja je formirana pre par meseci, ali ima veliki uspeh u dosadašnjem radu. Ovu akademiju vodi Milomir Popović, čovek koji je poznat u fudbalskim krugovima, znači jedan od prvih fudbalera koji je igrao u prvoj ligi stare Jugoslavije. On to svoje ogromno iskustvo prenosio na mlade generacije i veliki uspeh za Baljevac i okolinu što jedan takav čovek vodi jedan ovako uspešan za sada klub. Baljevca imalo dosta dobrih fudbalera, imaće ih pa možda neko iz ove generacije, ali stručan rad i redovan rad sigurno znači. Pa da, Baljevac je imao dobre fudbalere, počeo od Popovića, Glavčića pa do Konena Adrića, znači koji je postigao veliki uspeh u svom radu, u igranju fudbala. Ovi mladi fudbaleri, deca, to su ti stari igrači, su im veliki uzor i podstrek za dalji rad. Nadamo se da će Baljevac i dalje imati puno dobrih igrača koji će prenositi slavu našeg kluba, našeg mesta i opštine Raške opštine. Dugogodišnji rad, dugogodišnje igre u klubovima koji su igrali u ligi bivše Jugoslavije, one socijalističke, federativne. Gospodine Popoviću, evo, konačno ste ispunili jedno od vaših želja, a to je da budete ne samo uzor ovim mladim igračima, nego da budete i njihov učitelj. Kako je počela priča sa Akademijom Fudbala Popović? Dobro, kao prvo iskoristio bih priliku ime škole, odnosno Akademije Fudbala Popović, u ime ove dece, njihovih roditelja, lično u svoje ime, da se zahvalim što ste došli da pokažemo da postojimo i sa željom da se taj možda i produži i dalje ta saradnja. Ja bih malo filozofirao, život shvatam kao jedan dan. To je jutro, podne i večer. Odnosno, mladost, zrelost i starost. Eto, te dve stvari su prošle, ako u pitanju jutro i podne, inače mladost i zrelost, došle to doba kada više ne može da se ništa fizički više radi, nego mora nešto drugo što inače je vezano za taj fudbal. Normalno, odlučio sam se, pošto volim dosta da pišem pesme, da pevam i da igram fudbal, ipak najbliži sam fudbalu i normalno to je bilo moja želja da jednog dana sve ono što sam, da kažem, stekao, sve o čemu sam razmišljao, o čemu sam možda i sanjao, mi se ostvari. Prelepa je stvar raditi sa decom i srećen je čovjek onaj najsrećniji koji ima prijatelja, a još je veća sreća ako su prijatelji deca. Ja sam imao tu sreću i imam sad tu sreću da budem sa decom, da kažem da sa decom nije najlakše raditi, ali ako čovjek voli to da radi, onda mu bude bez ikakvog opterećenja i lepo se sa njim radi, sa njom radi, sa tom decom. Započeli smo, odnosno kada sam otišao u penziju, počeo sam sa tri učenika ili tri đaka ili tri fudbalerčića, sad ih imam 28, sa željom i nadom i verom da će da ih bude još mnogo, mnogo više. Imam već dosta interesenata, ali nisam u prilici da ih primim više zbog toga što nemamo svoj teren, nemamo svoju svačinicu, nemamo ništa osim onoga koje je najpotrebnije. Imamo želju, imamo volju i nadamo se da će to da bude sve u nekom uzlaznom putanjom. Verujem u to i nema razloga da ne bude. Pomenuli ste decu kao prijatelje, ali lično znam da ste i vi njima prvo veliki prijatelj kao roditelj, a bez toga u životu se ne može. Prema tome obostrano poverenje mora da postoji, a rekao bih da je to ovde kod vas slučaj. Ja ću da kažem neku stvar o kojoj sam razmišljao, koju sam i na ovoj višoj trenerskoj kad sam polagao, kad je, sad mora da budem neskroman, Stanimir Joksimović od 56 nas polaznika rekao da sam ja najbolji za rad sa decom. Šta on vidi u meni, ja ne znam, ja hoću da mu verujem. Razmišljao sam i o tome kakav trener treba da bude za decu, kakav treba da bude za seniore. Jednostavno, uvideo sam da možda nisam za rad sa seniorima, jer tu treba da imaš
ili izuzetan kvalitet ili da imaš finansijsku podlogu gde bi mogao neke stvari da proturiš, da po znacima navoda. Sa decom je to nešto drugo. Sa decom treba da budeš prvo prijatelj. Ja sam razmišljao, postoje dva načina da budeš autoritet za decu. To su disciplina gvozdena ili autoritet svojim znanjem. Ja nisam mogao, nikad nisam bio oštar i odlučio sam se za ovo drugo, da im budem prijatelj i oni meni da budu prijatelji, odnosno svojim autoritetom, znanjem i verom da ja to znam, njima budem autoritet i mislim da sam u tome uspeo. Razmišljajući o svemu tome kako dete, najbitnije je u samom uzrastu, odnosno u početku, kad deca počinju da rade, odnosno da treniraju bilo koji fudbal, bilo koji vrstu sporta, dete mora da ima slobodu kod onoga koji treba nešto da ga nauči. Ako on ima strah, on ne može da ispuni tu vežbu ili već tako neko gledanje na tu vrstu sporta, u ovom slučaju fudbal. Ono mora da ima slobodu i veru u tog čoveka koji ga uči nešto. Ja sam dao njima slobodu, oni znaju da kod mene budu nekad nemirni, nekad da preteraju tu granicu, onda dolazi moj jedan jači ton, viknem i oni se smire normalno. Posle toga dolazi smirenje moje i njihovo i oni imaju apsolutnu slobodu, ja im dajem slobodu za kreativnost svoje igre, jer ako mi njima umanjimo to i ako oni umanjimo recimo slobodu u igri, ja imaju kod mene i na jedan, i na dva, i na tri dodira, s tim što ne želim da im ukrotim i smanjim tu njihovu kreativnost i njihovo znanje. To je najbolje pokazalo, recimo sad mora da pokaže kod malo kola. Evo i ja ga ovom prilikom i pozdravljam i drago mi je da je uspeo. Sad sigurno možemo da kažemo, on je dečko uspeo kao igrač. Uspeo svojim talentom, ali je najviše uspeo svojim radom, svojom sportskom drskošću koju je posjedovo i jednostavno i moju slobodu. Kad sam ja igramo recimo na tri dodira, on ima 4-5. Onda ga pustim da vidim da mu ne ugasim to, taj kvalitet koji je imao za razliku od druge djece, i na kraju to se ispostavilo kao dobro, onda ću to da uzmem kao primjer kako treba dalje da radim. Jer najbolje su dela i odnosno knjige koje se pišu na osnovu iskustva više nego tragom uzoraka, je li to nešto može da bude trenutno, a ovo ako iskustvo je opet nešto što treba poštovati i što je dokazano. Vrlo ste emotivan čovek, emotivna osoba, a rekao bih da to deca prepoznaju, a kažem to zbog toga, pouzdano znam da deca sa velikom željom dolaze kod vas na treninge. Znači da ste uspeli, evo, makar na početku, da tu prvu crtu, prvu stvar stavite na svoje mjesto. Meni je drago za tu informaciju povratnu, ja u principu sam verovao u to i imam tu informaciju od par roditelja, od dece koju ja ne pitam kako su, ali sama činjenica da ih imam, da sam ih pokupio sve iz obližnjih sela. Uvijek su govorili da Baljevac nema igračiće, odnosno decu, a ja sam uvijek tvrdio da ih ima i sad sam dokazao da ima. Kao i svaki put, deca prepoznaju nešto što vole, da li su oni došli zbog mene, da li su došli zbog svojih drugova, da li su došli zbog atmosfere koja vlada u tim. Činjenica da ih imam iz Žerađa, Biljanovca, Piskanje, Korlaća, Brvenika, Pobrđa i Čerenja. Znači ja sam uglavnom tu decu pokupio i par dečaka koji su tu iz Baljevca. To govori o nekoj atmosferi koju sam ja želeo da napravim. Tako da mi je drago što je tako. Ja verujem u i uspeh te dece, da će da budu od njih. Ne volim da favorizujem ni jedno dete, niti da degradiram bilo koje drugo dete, ali verujem u njihov fudbalski uspeh. Jer to govori njihov napredak od avgusta meseca, kad sam počeli, kažem ono simbolika 3+1, i onda do sad dok ih imam eto 30-ak, oni dolaze, oni su napredovali kako ko, zavisi od svojih osobina, karakteristika koje ima, ali sigurno svi su napredali po 30-40% u elementarnim stvarima, onda i ajde da kažemo taktičke delove se samo dotakao sa malo starijom generacijom, a klincima vežbe oblikovanja, onda startna brzina i sve ono što prati, što mora da se radi kod dece, njihov pravilan hod, pravilno trčanje i jednostavno šta im donosi fudbal. Ja hoću
kao prvo da im budem otac i jesam imao ovde otac. Kao što oni veruju i vide da to jesam u stvari ovde, jer oni kad, ako roditelj njega da kod mene sat i po ili dva sata ili sat, nije bitno, on zna da ne treba da razmišlja. Isto tako sam i ja dok sam počinjao, kad sam počinjao ili moja deca kad su išla, ja sam verovan tim ljudima, normalno nekom više, nekom manje, ali u principu ako čovjek nema poverenja u čovjeka kome da dete, po znacima navoda da, onda ne treba da se bavi nečim drugim, gde će da ima, jer deca su jedino bogatstvo i vrednost koju mi posjedemo. Bazirate rad na igricama, po znacima navoda. Da. Dakle, ne opterećujete decu nekim fizičkim, prevelikim fizičkim aktivnostima, fizičkom spremom. Da li je to vaša filozofija i uopšte? Kakva je vaša filozofija kada krene neko dete, budući igrač, da se formira kao fudbaler? Dete kad razmišlja da dođe u neku sekciju, u neki klub, bilo koje vrste, bilo kog sporta, ono razmišlja o tome da dođe, kako će da mu bude lepo i kako će to da radi bez opterećenja. Ako ono dođe sa strahom, ako je trener malo konfuzan ili ako je prestrog, onda ono dolazi sa strahom i ono ne može da upiva to znanje, odnosno to što se traži od njega. Ako ono dolazi sa jednim rasterećenjem i željom i nadom da će da mu bude zainteresovan trening, odnosno interesantan trening, ono to dolazi. Ja mislim da sam uspeo o tome. Ja ima stvari koje sam naučio, koje sam pratio i koje sam izmišljao. Razmišljam, pošto sad imam vremena da razmišljam kako da mu razvijem maštu dalje, kako da mu napravim igru da mu bude interesantna. I veoma često imam par igrica koje sam zamišljam i razrađujem da im bude interesantno, i to se pokazalo kao pozitivno i verovatno nećemo to ni da menjamo sve dok ima rezultat. Zemlja smo talentovana što se tiče sporta. Baljevac je uvek imao dobre igrače, dobre fudbalere. Između ostalog, u toj grupi ste i vi. Kakva je sada situacija? Znamo da manje dece ima, ali eto, ipak za Baljevac 30-ak dece okupiti, to nije mala stvar. Kakva je situacija i šta treba uraditi da deca budu na sportu, ne mora samo fudbaler? Ne znam da ste me pitali da uopšte u fudbalu u Srbiji ili u našem kraju? U našem kraju, prvenstveno u našem kraju. Našem kraju je dobro, mi smo interesantni bili, Baljevac je veoma malo mesto, čak je mnogo puno manje recimo nego što je bilo u neko moje vreme, i sve kako su godine prolazile sve više opadala želja i pažnja za fudbalom. Normalno znamo svi šta je u pitanju, da su kompjuteri i ta tehnologija uzela nama decu na danak. Treba izmisliti nešto da se deca privuku. Šta je to? Evo sad recimo kad imamo rezultate neke, onda deca počinju da igraju ili tenis ili fudbal. Sad je motiv. Naše deca koja su otišla da... Evo sad opet moram da pomenem Komnena koji je vođa svim ostalima. Trenirao sam, imao sam sreću da treniram ajde da kažemo Maneta Raškovića, Mladena Popovića, Grkajica, malog Ratkovića, ne znam da li ovog sad što je otišao Komnena. Normalno, to sve Baljevac je premali da bi dao toliko mnogo dobrih pet igrača, recimo prvoligaških i baš dobrih igrača. To govori o nekom možda početničkom radu koji ih je privukao. Kad su počinjali da igraju, zavoleli su da rade i zavoleli su fudbal, što je najbitnije. Početak je veoma bitan u svakoj grani, u svakom poslu. Ako ja se sećam, bilo je i manjih i većih talenata, ali ako upornost ima, onda sigurno da to daje neke rezultate koje se kasnije nadograđuju svojim tehničko-taktičkim radom, onda to dovodi do ovih uspjeha naše dece, koju ja smatram svojim sinovima. Recimo, moram da kažem, Boban Andrić kaže, on je samo biološki moj sin, inače fudbalski je šefom. Tako da, meni je to drago i uvek sam njih gledao kao svoju decu i kao neki deo svog uspeha, deo svog rada i deo svog razmišljanja u tom fudbalu. Velika je stvar, recimo, da
o želji ove moje dece koju ja sad vodim, govori to da su oni, da mi nismo, mi nemamo svačionicu, nemamo nikakve, da kažem, neću ni da se žalim na svoje uslove. Da pitam, uslovi nisu baš najbolji. Uslovi nisu, ajde da kažemo, nikakvi, ali nećemo da se žalimo, jer velika je stvar kad deca moja dođu pod lipu, cijele leto i jesen, odnosno više jesen, bila je prelepa jesen, išla nam je na ruku i oni hoće da dođu, neće da idu na travnati teren, nego dođu pod lipu da se svuku, njih 20, 25 i 28, imaju želju da nauče i znači nikad nisu odustajali, ništa nije moglo da ih poremeti da ne dođu na trening jer znaju da ih nešto novo čeka. Normalno ja sam se trudio, nije to moj način bio da ih ja privučem na taj način. Jednostavno, fudbal se sastoji iz detalja. Fudbal je satkan iz detalja i svaki detalj po detalj kad se uklopi, onda to stvara neku igru i što računam da znam to, da im ugradim, da ih uverim da to što radimo je prava stvar i eto, to daje neki rezultat u igri koju ja tražim sad da se stvori. Pratio sam i vašu i karijeru ostalih ovde iz našeg kraja. Kako biste uporedili taj period kada ste vi krenuli da igrate, da se bavite fudbalom i sada ove dece? Pre svega mislim na to da su drugačije vremena. Pomenuli ste tehnologije. Koliko oni uspevaju da se prebace na teren sa, eto, virtualnih stvari koje donose internet i ostala tehnologija? Osjećali se to? Da, da, to se osjeća sigurno. Tad kad sam ja počinjao 69. godine, davne 69. godine, to je bio 17. avgust, moja prva utakmica za Rudar, nisam ni imao pravo da igram. U mojoj knjižici je pisalo 1.1.51. Znači, švercovali su mi, ja sam rođen 26.2.53. Tad je bila čast da bude član Rudara bilo po kom osnovu. Čak i da bude da šutiraš iza gola kad dođe lopta, tako sam i počinjao. Imao sam sreću da me Milomir Petrović, zvani Džomba, uzme jednog treninga u igru i od tad sam počeo. Normalno, tad su svi čekali taj moment, neko je sačekao, ja sam imao tu sreću tad, neko je sačekao možda 2-3 godine i kasnije. I drugo, više nismo ni imali, tad nismo ni imali neku drugu zanimaciju, po znacima navoda, za animacije ili obaveza. E, sad je došlo ovo vreme, sad je veoma teško dete nagovori da treba fizički da bude aktivno. Ja kad govorim roditeljima, kada mi dođe, sa kojima, evo ovom prilikom, hoću i da pozdravim sve roditelje, koji imaju poverenja da mi daju, ja kažem, nisam ni naplaćivo prva dva meseca, dok neko mjeste, neko nije, uglavnom nisam, zbog toga dete možda bude odustalo. Meni ne trebaju takvi igrači koji ne trebaju igrači, nego možda se bude opredelio za nešto drugo, onda nema smisla ni da se to naplaćuje. Ja hoću da ga uputim u nešto, kažem im uvijek neka dete bude u nekoj društvenoj igri bilo koje vrste, dalje folklor, je tekvondo, dalje odbojka, sve je to što treba decu da inicira da postanu zdrava djeca i zdrav duh da posjeduju. Pokušao sam i uspeo sam, eto, na moju sreću da deca dolaze. Što se tiče igre, ako ste mislili na igru nekad i sad, to se diametralno razlikuju. Da počnemo od onog prvog šuta u Kini, tad je jedan bio napreda, a devet bilo napreda i jedan pozadi. Sad je to jedan napreda, devet pozadi. Znači, taktika se promenila mnogo, izmenila. Normalno, to je sad, fudbal je postao četvrta biznis u svijetu. Mislim, čak i da je prešao sad cveće, droga i oružje. Tako da postoji biznis i normalno da to više nema granica. Tu ljudi su na sve moguće spremni. Brzo se dođe do financija. I sad deca možda vide i u tome, ako im pomeneš kako je neko, možda i to je jedan od načina da deca počnu da razmišljaju. Što je po meni i normalno, da počnu da razmišljaju da jednog dana budu i oni i biznismeni i bogataši na osnovu tog fudbala. Fudbal, ako govorimo o fudbalu, ne bi to se promenilo mnogo. Sad se više vide više taktika, igra se po šemi koju ja ne negotivim baš mnogo. Više je, recimo, tad
moglo da se vidi. Individualni poteza, kao što može sad, ja kažem, Paris Saint-Germain je ekipa koja nikad ne može da se doskoči, šta će da uradi. Ona može da se pobedi, ali slučajno, ona nema šablon poput Liverpoola, koje možda možeš negde, tačno znaš kako ide i možda može, kao što smo mi, ne govorim, ja sam zvezdaš, ali sam iza druge crno-bele, ali jednostavno pobedili smo željom, voljom i sa dva prelepa gola smo prošli, ali to je taktika, a ovamo su pojedinci koji su odlučili, e sad kod njih, njihova utakmica može da se vidi nešto što se ne vidi recimo u 3-4 meseca na drugim mestima, što se moglo videti nekad ranije kad smo mi igrali. Normalno da se puno manje trčalo tada, da se bez ikakve, ajde da kažemo, taktika je bila samo nešto onako raboški određena, tako da je, ali je bilo poteza i bilo je, da kažem, više, verovatno, moja procena da je bilo više talenata koji su pojedini ugušeni nekim drugim stvarima, možda ulicom, možda kafanom, možda ono, koji su ostali nedorečeni, a koji su nesvesno možda nisu ni znali da su veliki potencijal za neka veća djela. Igrali ste nekoliko prijateljskih utakmica, pa kakvi su tu utisci, kako su deca prihvatila te vaše zahteve na tim prvim utakmicama? Pa deca su odmah htjela kad su došla posle, recimo, posle pet treninga htjeli su da igraju utakmicu. Ja im kažem, utakmica je najmanji problem. Bolje da naučimo pa da igramo nego da igramo pa onda da učimo na greškama. Odigrali smo 5-6 utakmica, ne zamaram se rezultatima, to su bili visoki rezultati. Banja igrali smo sa Pirjevom školom koju poštujem. Igrali smo, eto tu smo igrali, ajde da kažem, nerešeno i u Ušću. Meni je bitnija neka stvar, jer rezultat veoma često ne znam koji je rezultat. Isto koji kad gledam utakmicu ne znam, ali gledam neke druge stvari. Kretanje pojedinih igrača, kretanje po linijama ekipe i tu sam ja zadovoljan da oni prihvataju to kako sam ja zamislio, da oni prihvataju to i da prepoznaju to, tu neku moju želju i veruju u to da će to da neki rezultat. Kako su dalje planovi? Trenutno zimsko vreme, koristite ovde salu osnovne škole Josip Pančić. Kakvi su planovi za neki naredni period i šta ćete prvo naprediti što se tiče vaše akademije fudbala? Kakvi su uopšte vaši planovi? A što se tiče daljih planova, mi nismo u mogućnosti da pravimo neke velike planove, ali nismo oni koji odustaju od nemaštine, finansija i to. Nećemo sigurno, ovo nam je, iskoristit ću priliku da se zahvalim kad sam već u prilici i barskim rudnicima koji su mi dozvolili, Srećku Bončiću, dozvolili da radim na pomoćnom terenu koje pripada njima. Ponudili su mi svlačionice, dve svlačionice, odnosno njihove slobodne sobe koje mogu da koristim. Tražio sam od opštine, pošto u opštini pripada teren fudbalskog kluba Rudar i svlačionice. Ako bude morao, znači imaću to. Daju mi banja, isto mi daje na korišćenje tog terena besplatno. Sad ovde treniramo, malo improvizujemo neke vrstu treninga, ali činjenica radimo tri puta nedeljno, što je bolje nego da se ne radi bilo kako, a ne mislim da radimo bilo kako. Naši dalji planovi, pošto smo počeli, odnosno ja sam prijavio, počela je škola, odnosno akademija, da radi u 10. mesecu, to je polovina takmičarskog dela i onda mi nemamo pravo za ovu sezonu. S tim što nećemo da odustanemo, imat ćemo na proleće, normalno decu ćemo da registrujemo sad kao svoju decu. Bez zadrške, ako neko bude stasao pa ide bilo gde, i u Rudar, i u Bana, i u Zvezdu, svima ćemo da izađemo u susret, mi za to i postojimo. Onda ćemo da svake nedelje da igramo bar po jednu utakmicu sa našim ovde klubovima. Imam i klubove iz naše bliže okoline, Kraljevo, onda iz Kragujevca mi je Radiša Urošević isto ponudio ako mu treba. Znači, imamo gde da igramo, s tim što treba prvo malo još da naučimo neke stvari. Već smo stigli do jednog, ajde da kažemo, nivoa za koji sam ja verovao da ćemo da stignemo. I sad je već to neka druga priča od onog samog početka i starta, kada je stvarno, da kažem, smo malo znali, da ne kažem nismo znali ništa u tom takmičarskom delu. Ne govorimo o rezultatima, da li je 5-1, 12-1, ili nego čisto u igračkom delu takmičarskom.
moram da iskoristim priliku i da vas pitam, da se dotaknemo i vaše fudbalske karijere. Bili ste član generacije Kragujevačkog Radničkog koji je 17 godina bio u vrhu tadašnje, tada dosta jake lige. Pa neki osvrt, šta je to ostalo za vama, kakva je vaša bila fudbalska karijera po vama? Znam da ste samokritični, ali evo da kažemo našim gledaocima, kako je to bilo u Radničkom, u Napretku, u ostalim klubovima u kojima ste igrali? Pa da vam kažem, prelep je osjećaj recimo 75. godine biti član Jugoslavije, biti član jedne ekipe koja se takmičila u sada već 6 država. I biti recimo u tako jednom Radničkom u kome su igrali i stasali takvi pojedinci kao što je Sava Paunović, Dika Stojanović, Tatović, Kurčubić, Olarević i biti član sa njima, biti njihov drug. Da bi posle stasao i ja, da učim i ja, da budem njihov kapiten, da budem u reprezentaciji Jugoslavije, tada olimpijskoj ili amaterskoj reprezentaciji, gde mi je bio selektor, sada se pohvalim, Aleksandar Tirnanić Tirke. Eto. Kad ja moje deci kažem, on kaže, moje deci je rođeno, mislim, sinovima, čale, kad si ti igrao? Ja kažem, on je tad imao 70 godina. Dobro, tad su bili drugi treneri, on je bio više onako kao selektor, da, ali čovek koji mi se na prvi pogled svideo, stvarno bio je izuzetan kao čovek. Normalno kao selektor i kao igrač ga ne pamtam, samo po nekim isecima koje sam gledao. Znači, imao sam tu sreću da upoznam i Dragana Džajića, Šekularca i Batu Živanića i Samardžića i mnogo druge, ajde da kažem, javne ličnosti. A kad je u pitanju fudbal, normalno najlepše mi je bilo u Kragujevcu, to je deo moje mladosti, najlepše od 21. do 28. godine, gde sam stekao tu neku fudbalsku reputaciju koju nisam iskoristio, nažalost. Jedino mi je ostao to ostalo, žao što sam u fudbalu, što nisam naplatio to i svoj kvalitet. Ja nikad nisam sumnjao u svoj kvalitet fudbalski, jer svi su ga više poštovali nego ja. Ja ga nisam samo finalizirao financijski. Ali jednostavno, ja sam veliki nostalgičar, to me koštalo. Ali jednostavno, uvek sam govorio, ko zna zbog čega dobro. Možda i nije dobro. Sad vidim kad su u pitanju novci, kako... ali jednostavno, to je moj život. Sigurno, svi mi imamo negde neki put koji se krećemo, koji je možda zapisan, ili pamet koja nedostajala tad u tom trenutku, to je mladost. Jedino mi to, eto, ostaje kao neka žao. Međutim, lepo mi je bilo u Napretku, isto sa velikim igračima sam igrao, upoznao puno ljudi, tako da je to jedna moja karijera sa kojom se ja mogu da ponosim, da kažem da sam imao, ajde sada kad ste već pitali, tri ponude iz Amerike, Aris, Grčka, Kiel, gore, Nemačka, Liechtenstein, Šodefon, pa kao igrač u Malmeu sam dobivao šansu posle, u nekim poznim godinama, u 34. godini. Sve su to stvari koje sam ja propustio iz sad kad sve sumiram te rezultate, to je moja greška što nisam bar u jedan klub u koji sam mogao da zaradim. To su bili veliki novci, recimo 100.000 dolara u Americi je za godinu dana, odnosno dve godine, godinu i pol takmičarske godine i sve se plaća, tad je fudbal bio u ekspanziji. Nisam imao petlju, nisam se bojao kvaliteta, jer sam znao da to posjedujem. Kad god sam, gde god sam išao na revirnu takmice, bio sam u vrhu tih igrača koji su zadovoljili, ali jednostavno takav sam tip, bojao sam se nečega, kad dete, ajde da kažemo, sa sela, Baljevac je bio uvek varošica, ali selo za neka druga mesta veća, tako da sam odlučio, eto, to je moj jedini minus sa kojim ja živim i dan danas, ali povratka nema, ide se dalje i evo imam sad ovu decu, to je moje blago, to je moje bogatstvo, to je moja budućnost u koju ja verujem. Ubeđen sam da ću da imam nekog ekstra igrača iz ove grupe čak, a i iz onih koji će da dolazi, i pozivam svu decu koja hoće da dođu normalno i koja neće da treniraju, ja ovde decu koja dođu, njihovi drugovi, pa pitaju, treniraju normalno sa mnom i neka igraju, i oni igraju za drugi klub, da ne pominjamo za koji tako. Nikakav problem.
Rekli ste, fudbal je vaš život, velika ljubav, ali znam da imate još jednu veliku ljubav, a to je poezija. Moram da iskoristim priliku eto da vas pitam, to je Boži dar praktično, volite da pevate, ali pišete pesme, fudbal ili poezija? Pa već naš sastanak govori na što sam se opredelio, mada sam i kao u mladosti, kad sam takmičio sam se kao pevač. Pet puta i pet puta sam pobeđivao, ja pevam one dvojke, sevdalinke, i to je moja velika ljubav. Svirao sam u karinu, flautu, harmoniku kao učenik, kao đak ove škole i gore u gimnaziji. Umeđu vremenu sam, u vojci sam počeo nešto malo da pišem, voleo sam prozu u startu, nisam bio neki đak što se tiče prirodnih predmeta, ali društvene sam voleo, i tako mi se pojavilo u nekom trenucima emocija, s obzirom da sam toliko emotivan koliko jesam, i napisao sam par pesama, onda se to javi. Sad moram da kažem da i moju pesmu Znam da znaš, ali to prećutim, Miroslav Ilića, to je moja pesma. I Milenče Radosavić peva jednu moju pesmu, ja pišem neku drugu vrstu pesama, to sam dao Mišu Mijatoviću i on je to iskoristio, moj drug. A imam sad pesama stotinak, i već sam, jutro sam baš čitao neke pesme, jedna ili dve pesme imam poklonjene tvom ocu, mom velikom najvećem prijatelju. Tako da ću da izdam, samo da vidim sad usput, pošto imam dosta vremena, ja sam ubeđen da će da dođe do srca čitalaca i ta druga moja strana, eto da kažem, nije to umetnost, nego to je moja neka obsesija koju upražnjavam u nekom vremenu slobodno. Hoće li biti neka pesma, možda i ima, vezana za sport, za treninge, za decu? Za decu ću da pišem sigurno, ne želim da žurim, jer bojim se da ne bude odlična, a ja to ne želim. Tako sam čekao i kad mi se rodio unuk, i napisao sam prelepu pesmu za svog unuka. Da li možemo za kraj da tako i završimo ovu emisiju, da čujemo jednu vašu pesmu, evo može baš ta koju ste pomenuli kada vam se rodio unuk? Apsolutno da može, ja ću da vam pročitam jednu moju pesmu koju sam posvetio svom unuku, rođenom 3. marta prošle godine, i on je, da kažem, moja ljubav, moj život. Možda i budući fudbaler. Možda budući fudbaler, mislim da će da bude pre pevač, jer čim čuje ritam, odmah diže ruke. Evo, ona bi bila Svitanje novog jutra. Kad osjetiš jesen života i kad splasnu želje nove, kada prođu nada i lepota, kad prestaneš da sanjariš snove, i kad sve pritisne ti dušu ko jesenja magla jutra, doći će opet, doći će sreća, možda danas, možda sutra. A onda osvane dan, suncem obasjan, jutro mi dušu srećom okiti, srećni li duše lepog li dana, lepo da lepše ne može biti. Svanu i dođe mart 3. i nema kraja mojoj sreći. Veliki Andrej na srce sleti, a deda od sreće odlepi. Budi mi srećan, srećo moja, neka je lepa budućnost tvoja. Neka ti sunce sijaju jutra i svaki dan i svako sutra. Dedino, život je čudna igra u kojoj nadaju se svi. Ja verujem u Boga i sreću u kojoj ćeš sigurno pobediti ti.